Otvaranjem drugog po redu trikolornog objekta u Srbiji, NIS je započeo izgradnju novog identiteta maloprodajne mreže, nudeći potrošačima evropski kvalitet usluga, a u naredne dve godine planirana je modernizacija 250 benzinskih stanica. Ulaganjem u najstariju benzinsku stanicu u Požarevcu, NIS je pokazao da poštuje tradiciju dugu pola veka, kao i generacije potrošača koje se tu snadbevaju. Ova benzinska stanica Požarevac Grad 1 danas je prepoznatljiva po izgledu, usluzi i kvalitetu derivata, naglasio je Aleksej Šabašov, direktor direkcije maloprodaje NIS Petrol, koji je nakon toga presekao Vrpcu i time svečano otvorio ovu benzinsku stanicu. I ona vybrana nije slučajna. I nismo slučajno izabrali da to bude upravo ova benzinska stanica ovde. Eto jedna iz lučih naših stanci u Srbiji. To je jedna od najboljih naših benzinskih stanica u Srbiji. Prodaje stanica хорошо, visoki kvalitet obsluživanja potrebitelji. Na ovoj stanici prodaje ide veoma dobro i kvalitet usluga potrošačima je na veoma visokom nivou. Кроме того, на этой станции работает лучший кассир НИСа. Osim toga, u ovoj benzinskoj stanici radi najbolji NIS-ov kasir. I rukovodit danim regionom один из лучших менеджеров НИСа. I rukovodi ovim regionom jedan od najboljih NIS-ovih rukovodilaca. Ovom događaju prisustvovali su, pored predstavnika NIS Petrola, u ime grada Požarevca Slavomir Lazarević, član gradskog veća zadužen za privredu, planiranje i turizam, Branko Đokić, gradski menadžer za energetiku i Slobodan Jović, direktor javnog preduzeća Komunalne službe Požarevac. Prvo vozilo u koje je sipano gorivo nakon svečanog otvaranja bilo je ambulantno vozilo zdravstvenog centra Požarevac. U narednih mesec dana u sklopu promotivne akcije na ovom objektu uveden je popust od 2 dinara za sve vrste goriva. Uz to na benzinskim stanicama NIS Petrola u toku je promotivna akcija Happy Hour, u okviru koje je omogućen popust na sve vrste motornih goriva za 3% u određenim vremenskim intervalima.